Znači ja kada sam izgubila nevinost u guzu, ako se uopšte može izgubiti nevinost u guzu, nisam mogla da sedim na guzi par dana. Znači osjećala sam se kao da sam ja neki mali fićo i kao da me udario kamion od pozadi. Znači, ali bukvalno tako se osjećala. Tako sam se osjećala ja. I ono, pa sam treba neko da mi dođe neki specijalista da me pokura. Bože. Ne to Bog nikom, stvarno. Tako da sam ja posle toga stavljala neke kreme. I to malo da mi ono, znaš, da mi dođe guza do sebi, morate non stop da stavljate neki pantenol, da li nešto tako slično, stavite barem pantenol ako imate neku, možda vam se pojavi kao neka rana, to sam čula blizu tog creva i to teško, kaže, zarasta, to je baš onako opasno. Tako da u suštini moj vam je savjet, bolje da imate analni seks bez kondoma, neka vas dečko napuni, nećete zatrudniti, nećete dobiti nikakvu bolest, budete sigurni. Bolje vam je to nego da imate u ribicu seks, ono, mislim, normalno, to sigurno imate, ali, kažem, bez kondoma, onda vam je bolje to da probate. Znači, ispazna na govorom cijelu naciju, da se jebu u dupe. Ali, realno, danas ko stigne jebe, jebe nekoga u dupe, realno, danas svako svakog jebe u dupe, kako god okreneš.